Treba i ja. Šta? Stvari neke da mi pošaramo. Hmm. Da nam je mator. Da nam je mator. Onako nije uzeo. Ja hlebe, nešto slabo sam posao. Da, ja, kvarić. Znači, stvarno smo bili nekako, onako baš... Šta je s kašikama? Ne znam da... Ne znam da... Ne znam da... Pajduk!